Oni su ih sve ubijali. Pazi, Jevreji koji su gledali izlazak iz Egipta, oni su sve poslanike ili sve proroke su ubijali. Kogod dođe da im nešto pametno kaže, oni ga ubiju. To isto umreš u Srbiji. Znači, ispada bolje da ne dolazi Bog. Bog će da dođe ovde da napravi red, jer ovo je njegova teritorija koja je privremeno zauzeta od strane Sotone i njegovih sledbenika. Ali pošto ima puno pametnih ljudi za kojima nade da se okrenu Bogu, zato Bog odugovlači. Kada se svi opredele na koju će stranu, jer ima mnoge, Bog vidi ljudska srca. I to je ono što Bog kaže. Bog ne gleda ono što čovek gleda. Čovek gleda ono što je spolja, Bog gleda na srce. Mi vidimo nekog čoveka i kažemo, od ovoga nema ništa. Stani malo. Stani, stani mire, što kažu Leskovčani. Stani, stani mire. Možda za njega ima nade. Bog vidi. I Bog kaže, ima za onog nade, onog buzdovana tamo. Samo polako. I to što Bog vidi, a mi ne vidimo. Bog čeka, čeka, čeka. Pušta nevolje, bolesti, ratove. Da to pokrene ove neke da se opamete. I kad dođe trenutak da više nema niko da se opameti, Bog neće čeka ni sekundu, odmah dolazi. Odmah dolazi. I onda ode pravi red. Nema onda više demokratija, ljudska prava, ovo. Ono, brate, on zavodi ljudska prava. Sataniste čisti, obdavlja zemlju, završava posao. Tako da nije Bog otišao, nego su ga ljudi oterali. A Bog je ljudima dao slobodnu volju. Hoćete živite kao svinje u brlogu. Evo, izvolite, vata. Evo, sad će da bude Love Fest u Vrnjačkoj Banji. Brate, valjate se. Napravio sam video kolumnu o Love Festu. Valjaju se ko svinje tamo. Evo, vata. Šta je to Love? To je nešto isto kao exit, neko razvaljivanje. Droga, alkohol, kurve, odvaljivanje. Evo, hoćete živite ko svinje, kao satanisti. Evo, izvolite. Evo, Bog vam dopusti. Ali još kratko vreme. Tako da nije Bog otišao, nego su ljudi otrali, a Bog poštuje ljudski izbor, još jedan vremen, kratki vremenski period. A onda dolazi, pravi se red.